Hollywoodski glumac Jamie Dornan završio je u bolnici nakon što ga je uvela gusenica dok je igrao golf. Sve se desilo u Portugalu. Zvezda filmova 50 nijansi sive je zbog simptoma sličnih srčanom udaru završio u bolničkom krevetu. Lekari su naveli da su glumac i njegov prijatelj imali sreće jer su veoma brzo reagovali. Šta je se desilo? Ujela ih je otrovna gusenica koja pored alergijskih reakcija na koži može da dovede i do oduzimanja tela, ali može da izazove i srčane udare. I sad je pitanje, kakve sve otrove luče neke male životinje? Kako ti otrovi utiču na naš nervni sistem? Šta da se radi kada lekar nije u blizini? Odakle je uopšte otrovne gusenice u Portugalu? Gde ih sve ima? Kojih otrovnih insekata treba da se čuvamo mi u Srbiji i kako treba da se čuvamo? Moji gosti ovoga jutra, dr. Miodrag Manigoda, neurolog, i Branislav Janković, vlasnik i osnivač Tropikarijuma Beograd, koji je prošle godine na svom terenu imao susreti sa otrovnom ribom. O svemu ćemo da pričamo. Oni su moji gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste ovde. Dakle, doktore, ajde samo da krenemo od ovog slučaja poznatog holivudskog glumca. Dakle, ja verujem da za ljude je poznato da postoje otrovne životinje, dakle, širom planete, ali otrovna gusenica je nešto što, pravo da vam kažem, nije nas uopšte plašilo, jer toga uopšte ima u Srbiji. Jeste vi imali nekad susret sa nekim koga je gusenica ugrizla? Veoma interesantno, juče sam, kad sam dobio poziv da gostujem kod vas i saznao kakva je tema, i za mene je to bilo realno iznenađenje. Nisam se u svojoj praksi susretao sa pacijentima koji su imali neurološke simptome kao posljedicu kontakta sa otrovom gusenica. Međutim, kad sam pročitao vest koja govori o problemu koji je gospodin Dornan imao, realno on je bio u situaciji gde je došao u kontakt sa određenim delovima gusenice, o čemu će gospodin Jakovljević verovatno više moći da vam kaže, koji u stvari izazivaju pre svega alergijske reakcije, znači našeg organizma, koje mogu da budu u većini slučajeva lokalnog karaktera, a u nekim ređim slučajima sistemskog karaktera. Juče sam malo konsultovao literaturu po tom pitanju i vrlo je interesantno da ta priča o otrovu gusenica nije uopšte nešto što je retko i nije nešto što je onako nekakva ekskluziva koja se dešava na golf terenima u Portugalu, nego je moguće da se desi bilo gde u prirodi. A kod nas nema te vrste? Ja nisam u tim radovima koje sam juče imao priliku da konsultujem, nisam našao slučajeve opisane u Srbiji i na našem području, znači zemalja u regionu, ali su slučajevi kontakta sa otrovom gusenica i alergijskih pre svega reakcija, kako lokalnog, tako i sistemskog porekla, opisani u mnogim zemljama Evrope, pre svega u Francuskoj, Holandiji, Belgiji, Portugalu. Dakle, to su neke specifične vrste gusenica o kojima će Branislav više govoriti, ali je krajnje interesantno da u čitavom svetu postoje stotine vrsta gusenica koje mogu da izazovu različite zdravstvene probleme, od kojih neki mogu da budu i ekstremno teški. Pre svega problemi sa, recimo, akutnim otkazivanjem bubrega, zatim problemi sa poremećajem koagulacije krvi, odnosno potenciranjem krvarenja. To su veliki otrovi onda. Krvarenja u organizmu. Da, to jesu onda vrlo jaki i značajni otrovi koji se na svu sreću nisu zabeleženi u slučajevima pacijenata koji su dolazili u kontakt sa gusenicama u Evropi, ali jesu u Južnoj Americi i u nekim drugim delovima sveta, Azije i tako dalje. I šta je u stvari ovaj glumac, šta mu se desilo? Dakle, kada je došao kod lekara, lekari su mislili da se prvo, kako su oni rekli, predozirao kofeinom ili alkoholom, i onda glumac navodi da je osetio trnjenje u levoj ruci, pa i u nozi. I šta bi se desilo, recimo, da je malo zakasnio? Šta je to što se dešava
u organizmu kada vam uđe... Pa ja moram da se sad ogradim na osnovu vesti koju sam ja pročitao. Dobro. Ono što je meni najpribližnije da je gospodin Dornan imao jeste pre svega lokalna alergijska reakcija koja je polako išla ka nečemu što se zove sistemska ili opšta alergijska reakcija, gde je on počeo da osjeća trnce, peckanja, žarenja po čitavom organizmu, jer je to u stvari mehanizam kako otrov ili neki drugi agens deluje. Dakle, deluje preko kože, a onda preko perifernog nervnog sistema, odnosno perifernih nervnih završetaka, to se manifestuje kao osjećaj bola, pečenja, žarenja, paljenja, peckanja, svraba. Nešto što ne može da prođe. Takva situacija, ako se razvija akutno, dakle, ako to niste imali 5 minuta ranije i ako se razvija akutno, svakako je nešto što treba da pobudi ozbiljnu zabrinutost za vaše zdravstveno stanje i morate odmah da se javite lekaru. Da li će ona progredirati u ozbiljniji problem? Alergijske reakcije u principu, najopasniji vid alergijske reakcije je takozvana anafilaktička reakcija, odnosno anafilaktički šok, gde se zbog dejstva alergena ili otrova, dešava praktično kolaps celokupnog kardiovaskularnog sistema i takve osobe su životno ugrožene. Znači, moramo delovati krajnje promptno da bismo spasili život takvim pacijentima. Ono što sam uspeo da pročitam o efektu tih specifičnih proteina koje u stvari su glavni alergen kod ovih gusenica koje su napravile problem gospodinu Dornanu, jeste da one ne proizvode toliko izražene i ekstremne alergijske reakcije. On je mogao svakako da ima simptome koji su njega asocirali na srčani udar, ali po onome što sam ja mogao da pročitam, mislim da on nije imao srčani udar, imao je jednu alergijsku reakciju koja je išla ka jednoj sistemskoj reakciji. Svakako dobro je da se javio brzo lekaru. Kako druge vrste toksina reaguju na nervni sistem, o tome bismo mogli malo kasnije znači. E, dobro. Dakle, tu se jedna zmijica šeta po vašoj ruci. Je li to opasna neka zmija ili ne? Da, ovo je najotrovnija zmija, jedna od 10 najotrovnijih zmija na planeti. I svako bi vam poverovao kada bi poredio fotografije. Ona liči... Zaista liči na jednu od 10 najotrovnijih zmija, to je koralna zmija koja živi u koralnim morima, koja vrlo slične boje ima kao i ova. To je inače oponašanje tih životinja otrovnih, pošto je ova totalno bezopasna. Zove se mlečna zmija, totalna je bezopasnica, jedna beba sa kojom se slikalo do sada najmanje 100 dece. Znači, životinja, ovo vidite kako se ponaša, kako funkcioniše, tako da nema plašanja od te zmije. Dobro, ali čekajte, kada kažete nema plašanja od te zmije, šta ona može najgore da vam uradi? Ništa. Ništa, ja. Ništa. Možda ukoliko je neka od agresivnijih, ima malo agresivnijih zmija, može da vas eventualno malo ugrize. A s obzirom da se ovo udavi, znači ona nema nikakav otrov u sebi i ona praktično davi svoj plen. Ona može da vas ugrize samo da bi se odbranila. Jer to je njen jedini odbrambeni mehanizam koji ona ima. Čak neće da stegne. Može da vas udavi? Ne, ne može, jer ona to radi samo kad jede. Samo kad želi da jede, samo kad je, da kažem, spremna za lov, ona to radi. Dobro, recite mi, apropo ove priče, dakle, otrovna gusenica, je li to postoji kod nas? Vidite da ste vi imali dodir sa... Ja moram da vam kažem da ima dosta životinja koje imaju neku vrstu otrova, ali taj otrov ne reaguje na nas. Recimo, kao što su tarantule, one imaju otrov u sebi da bi pojele crva, da bi pojele mušicu, ali ne i da bi nama naudio. Ovo što ste donali je tarantula. Jeste, to je tarantula. Jeste jedna tarantula. Znači, jednostavno, to je njen odbrambeni mehanizam. Čekajte, a kada bi vas ujela ova tarantula? Ništa. Ništa se ne bi desilo. Bilo bi manje od ujeda ose ili pčele. Ali, ako čovjek ima alergijsku reakciju na to, ima ljudi koji su vrlo problematični po tom pitanju, zato mi tarantule ne dozvoljavamo da se tarantule drže u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu. Tarantule imaju svoje terarijume, tu su, samo stručna lica barataju njima i to je to. Što se tiče zmija, evo pogledajte, ova zmijica je tu i funkcioniše normalno i nema zaista nikakvih problema sa njom, niti je ikada zaista bilo, jer ona nema poriv, vi niste njoj plen.
I drugo, ovolika zmija, mi smo ovoliki, mi njoj nismo plen. Znači, suština priča da su to odbrani mehanizmi, znači i konkretno ove gusenice. Videli ste kako su one na neki način prirodno dizajnirane. Oni na sebi, neki od tih vrsta, neki od otrovnih, imaju bukvalno žaoke koji su dizajnirane prirodno da ispuste neki otrov, a taj otrov je odbrani mehanizam jer se one spore. One nemaju drugi način da se odbrane od nasrtljivaca i oni koji žele, oni su ozbiljno lagan plen za sve ostale. Ali, naravno, životinje koje ih jedu su iskusne, evolucija ih je naučila na to, da nemoj dirati ovaj, gusenicu, zato što gusenica Čekite, može da bude... Čekajte, ona vas je sad poljubila, Ma da, ne, ona ima taj ovaj jezik koji vidite ovako, to je njeno čulo mirisa. Aha. I one su čiste životinje, znači nisu prljave životinje. One nemaju neke infekcije koje nam mogu da naude. Pogotovo što mi u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu držimo ih u dobrim uslovima i trudimo se da budu zaista, zaista u dobrom stanju. Ova zmija kod nas je 7-8 godina. I sve te životinje, preko 80% životinje je udomljeno. Ovo životinje je donio čovjek koji više nije mogao da čuva. I donio je kod nas i kažem, preko 80% životinje kod nas, kao i ova tarantula ovde, su udomljene. A odakle ljudima tarantula ili zmija? Pa dobro, postoji tržište svega toga, ljudi to trguju gaje. Time. Gaje, legalno gaje ove životinje. Ova životinja može da se drži bez ikakve dozvole, a ovaj, konkretno ima životinje koje se drže sa specijalnim dozvolama, to je CITES dozvola za koje je to ovaj, neophodno. I mnoge ne mogu, otrovne životinje, ne mogu nikako, ni pod kojim uslovima da se čuvaju kao kućni ljubimci. Znači, zabranjene su u potpunosti, osim za naučne ustanove. Da. I recite mi, da se vratim na gusenice, zato što njih ima kod nas u prirodi. I pravo da vam kažem, mi kad smo pročitali ovu vest, svi smo bili mišljenja, šta ćemo mi sada u nekoj šumi, na Adi, Košutnjaku, kad smo u Beogradu, ne pričamo o Srbiji i mestima, puni smo prirode. Poštovati prirodu. Mi je poštovati. A da li mi imamo... ta bića, pustiti nek rade svoj posao, one to jako dobro znaju, i voditi računa, jer znate kako, vi u prirodi možete da nagazite na zmiju, možete da se očešete o žbun i da tu bude neka gusenica, ali taj, recimo, kod nas, konkretno gusenice, one su možda otrovne za nekog ikona, za nekog uštera. Možda za nas tu, ne, za nas ne, to je jednostavno, priroda to nije uredila na taj način, to nije dizajnirano da nama naudi, jer mi njima nismo također neprijatelji. Dobro, ali suštinski, zašto vas ovo pitam, ne treba da se plašimo prirode. Apsolutno ne. I ne treba da se plašimo sad toga što se desilo nešto u Portugalu, otrovna gusenica kojih ima i kod nas, ali nisu otrovne. Jel? Dakle, to je priča. Mi kod smo nas, zaboravili neke stvari. Te vrste znate, ne postoje. Ne, ne postoje te vrste koje su, da kažem, opasne po ljudski život. Da, mi smo to naučili da svemu prilazimo onako površno. I mobilni telefon, i scrollovanje, svašta nešto. I onda ne obratimo pažnju kad uđemo u tu prirodu i pogledamo to lišće. Znači, vi na jednom listu možete vidjeti toliko detalja koje ne možete za ceo Božji dan da vidite u ljudskom društvu. To je znači, zaboravili smo da gledamo detalje, da poštujemo tu prirodu i da je proučavamo zaista kako treba, što se mi zaista trudimo kod nas u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu i zaista pozivam ljude da dođu i da vide sve te moguće detalje. Mi recimo imamo neki morski kamen na kome ima najmanje 100 detalja. To je, zove se živi kamen, da ima crvića, algica, nekih gusenječica malih. Znači, jednostavno, prirodu treba poštovati, uvidjeti i vidjeti, jer najveći deo dostignuća koje mi koristimo su iskorišćena iz prirode od životinja koje već postoje. Mi smo to iskoristili i napravili neke naše pomagaće. Čega treba da se čuvamo u prirodi? Čega treba da se čuvamo u parkovima? Dakle, kome u prirodi da ne smetamo? A tu su oko nas. Ja kad bi sad rekao, ništa ne treba da diramo. To je jedina stvar koju treba da raditi u prirodi, ne dirati ništa. Nijednu životinju. Te životinje su tu bile pre nas. One jako dobro znaju šta treba da rade i kako treba da funkcionišu. Naša pomoć im nije potrebna. Nažalost, mi im ovom preteranom urbanizacijom i svim što se dešava oko nas, samo odmažemo. Jer na njihovim kućama mi smo sagradili naše kuće i verovatno uništili dobar deo njihovih staništa. I te životinje se ponekad, kao recimo na proleće kad krene sunce, zmije krenu da se malo ovaj, šetaju po gradu, ljudi se plaše, jao zmije. Pa ne, ona se vratila samo tamo možda gde je rođena. Zato kažem, samo treba poštovati što se tiče, da kažemo, otrovnih životinja, pa malo tih otrovnih životinja ovde na teritoriji Beograda ima. To je zaista retkost. Recimo, dešavalo se retko, jako, da poskoke donesu automobili u svojim zagarenim motorima dovde. I to se dešavalo, ali zaista jako retko. Znači, na teritoriji Beograda i ovde oko sliva ovih naših reka nema otrovnih životinja.
Nema otrovnih zmija. Ima žaba koje mogu malo da vas iziritiraju, znači njihova ovaj sluz može da vas iziritira, ali zašto ih dirati? Ali otrova nema. Pa zašto ih dirati? Tako je, ali recite mi, jel se vi susrećete sa pacijentima koji dolaze zbog vas, zbog ujeda, neke otrovne životinje? Ne, ne susrećem se, znači, sa takvim pacijentima, pre svega zato što eventualno u retkim, ekstremno retkim situacijama, ako takvi pacijenti postoje, koji su došli u kontakt sa toksinom iz prirode, odlaze kod drugih lekara, alergologa, imunologa, u hitnu službu i tako dalje. Znači, ne prevashodno kod neurologa, jer su retke, odnosno praktično ekstremno retke neurološke manifestacije gde pacijenti imaju te neurološke manifestacije kao posljedicu kontakta sa toksinom koji je došao iz prirode. Ovdje bih želeo da se nadovežem na gospodina Jakovljevića. Znači, priroda je tu oko nas. Ona nije, da upotrebim izraz koji je dizajnirana, nije uređena tako da se u njoj nalaze toksini koji će nama štetiti ekstremno retko. Ono što su opasni toksini sa aspekta ljudskog zdravlja, sa aspekta neuroloških obolenja, sa aspekta efekta na nervni sistem, sve je to proizveo čovjek. Sve je to proizveo čovjek i sve je to posljedica ovoga o čemu gospodin Jakovljević govori. A plašimo se prirode. Mi se plašimo prirode, a u stvari sami smo sebi najveća opasnost. Nalazimo se u gradu u kome retko imamo priliku da vidimo plavo nebo, gde je zagađenost ekstremna. Nalazimo se u gradu gde su, ja ne znam, stotine hiljada, možda i milion automobila, gde su izduvni gasovi non stop prisutni. Ti toksini tipa olova, tipa žive, tipa vodonik sulfida, tipa, da ne zaboravimo, jednu substancu koja je deo našeg folklora, a mi je smatramo za hranljivu substancu, alkohol, etanol. Dakle, to je jedan od najpotentnijih toksina za nervni sistem koji dovodi do ozbiljnih komplikacija. A mi ga u stvari i pravimo i sintetišemo zato što je to naš način života koji ja ne želim da diram. Ali nemojmo optuživati prirodu da će nekakva bezazlena gusenica, ipak na kraju bezazlena kad sam pročitao sve o tim gusenicama, napraviti problem. Vest je zato što je gospodin Dornan zvezda, ali na svu sreću nije vest zato što je to previše ozbiljno i opasno za ljudsko zdravlje. Znači, postoje stvari gde treba biti oprezan, svaki akutni problem. Jeste, kad pročitate u nekoj vesti, dakle, možda je došlo do oštećenja nervnog sistema usled otrova. Vi ste novinar i najbolje znate kako se dizajniraju vesti. Znači, velika je odgovornost pred onim koji dizajnira vest. Mora da bude apsolutno svaka reč pravilno izvagana. Znači, ovdje se u toj vesti koju sam ja pročitao i dobio, govori o simptomima srčanog udara. Trnjenje u ruci može biti simptom srčanog udara, ali mora postojati i čitav niz drugih simptoma. Znači, laički možemo protumačiti razne simptome ozbiljno i bolje je možda da ih procenimo ozbiljno da bismo potražili lekarsku pomoć, ali danas su ljudi skloni da dođu pre nego što odu kod lekara da konsultuju Google da bi provjerili da li imaju srčani udar ili ga nemaju, što je potpuno besmisleno. Ja sam samo za kraj htjela, dakle, da, pošto smo u najavi rekli to, pa sad vam ide oko vrata. Ajde. Držite kao ogrlicu, ja? I tebe ćemo da fotografišemo posle njom oko vrata. Da, pa da vam kažem, ja sam prošla sa vama mnogo fotografisa. Tako da ništa mi strah niste otklonili, da vam kažem, naprotiv, isto se plašim zmija kao i pre. A to je sad jedno iskušenje za nas i to je sad možda tema za budućnost. E, šta je taj, pošto mi svaki put pred letom, mada evo sad je januar, nije nam leto još ni blizu, ali
Pričali smo o toj ribi koja se zove dragon fish. Dakle, izazvala je veliko interesovanje. To je bilo kada je jedna majka otkrila da je njena ćerka nagazila na tu ribu tokom letovanja u Grčkoj i onda smo čitali opet u medijima da je otrov ove ribe zmaja prilično jak, ubod bolan, dolazi do paralize govora kod nekih starijih i do srčanog udara. I nekako smo uvijek mislili da je za tu ribu rezervisana dubina. Moje pitanje je, prvo, otkud ona je u plićaku za vas, i drugo, da mi ispričate vaše iskustvo sa tom ribom. Jednu samo kratku priču. Naša priroda je domaća i vrlo pitoma, za razliku od pritom, recimo, prirode Australije, gdje je svaka treća životinja otrovna i svaka peta životinja je opasna po život ljudi. Kod nas toga nema. Tako da mi imamo divnu jednu zemlju u kojoj toga nema. Što se tiče otrovne ribe, evo sad, to je riba dragana. Naši Crnogorci je zovu dragana. Dragana. Znači, to je riba dragon, ali Crnogorci su provodili dragana. Nje ima u 2 metra dubine. Ima u pola metra dubine. Kako da nema u Crnoj Gori? Svuda ima, u svim morima. Ja sam je zatekao od crnogorskih plaža, preko grčkih plaža, do plaža u Crvenom moru. To je riba koja je ovako potpuno neugledna, siva, ima boju identičnu kao pesak i ima 3 peraja gore, 3 otrovna peraja, ta 3 su najotrovnije i ostale su otrovna, ta 3 su najotrovnije. Prema tome, to je riba koju možete apsolutno svuda da naiđete na nju. Znači, najčešće je pecerošina, da, ne smije, ali ona generalno beži od vas. Jeste ona malo ćuti, stoji na jednom mestu zato što je mimikrirana i misli da je ne vidite. Najčešće stradaju peceroši. I upecaju i onda kao uhvati ribu u ruku i naravno da stradaju i ozbiljni problemi mogu da nastanu od nje. Ja sam imao pre dosta godina, to je boga mi preko 15 godina, susret sa otrovnom ribom škorpion, koja je iz roda skorpionida, koje također spadaju jako, jako otrovne ribe. I to je, ja moram da vam kažem da slobodno mogu iz ličnog iskustva da prenesem da je to bol koji nikada u životu nisam doživeo. Toliki intenzitet u akvarijumu. Čistio sam akvarijum kod jedne mušterije i u akvarijum je bila. I bol je takav koji da ne možete ga podnesete. Šta više, u literaturi postoji informacija kao, pa su neki loše preveli, kada su grize otrovna riba škorpion ili ta neka otrovna riba, treba da isečete ruku. Ne. Domoroci, kad ih ugrize, ta riba su od bola u stanju da sami sebi odseku prst ili ruku gde ih je ubola. Znači, toliko je intenzivan i jak bol. Gde vas ugrizla? U akvarijumu. Ne, zašto? Ugrizla me za srednji prst, bukvalno. Evo sad, kad govorimo o dizajnu prirode, šta sam ja uradio prvu stvar kad se to desilo? Ja sam istisnuo kompletan otrov. Vi nećete verovati da je to toliko, one sa sva 3 peraja, ta neka otrovna mene nabola, to je toliko su hiruški precizni ubodi, da je krv izletela skoro metar daleko od mene. Znači, priroda je to napravila potpuno fantastično. Naravno, prva pomoć u tim situacijama, i kad ubode dragana, je što pre u vrelu vodu. Taj deo tela, u što topliju vodu koju možete da podnesete. Zato što su to termolabilni otrovi. Ja sam to uradio i naravno da se ta priča daleko, daleko minimalizovala jer se ti otrovi na visokim temperaturama razaraju. Ali mi možemo do jedno 50-60 stepeni da izdržimo, ne možemo više. Ali opet i to je dovoljno za taj neki prvi, da kažemo, prvi... A jel mora da se prima onda neki lek? Ha, vrlo je potrebno, nego nažalost, opet da apelujem, kod nas toga nema. Stvarno? Pa nema. Ima. Protiv otrova, protiv nekih zmija ima, ali ne u dovoljnoj meri. I to kod nas, jednostavno, ljudi ne znaju šta da rade. U našem urgentnom centru nisu znali šta da rade sa mnom. U tropskim infektivnim bolestima su rekli, nemamo mi taj protiv otrov, možda imaju Crnogorci, zato što tamo postoji ta riba. I šta ste radili? Pa ja sam odradio tu neku prvu pomoć na vreme i naravno da sam posle toga odradio sve što je trebalo da bude odrađeno, u smislu toga prvo vrela voda, prvo istiskivanje, vrela voda, pa onda hladna voda. I imao sam kasnije posledica jer se tu desilo sve i svašta. Organizam je zaustavio taj otrov nije ušao u organizam, nego je zaustavio u ruci, na ruci ovde. Posle toga sam imao operaciju da mi skinu to sve. Znači, otrov se kapsulirao i ja sam imao, mislim, morali smo da idemo na hirušku intervenciju, da oni izvuku taj otrov koji se tu zaustavio. A recite mi, ta gospođa nije smela da drži tu ribu u tom akvariju? Vidite ovako, to tada, pre to toliko godina, nije bilo uopšte za... Vi možete držati šta god hoćete kod vas, a sad više ne možete imati uvoznu dozvolu. Znači, sad više ne postoje uvozne dozvole za te otrovne životinje. To je ranije normalno moglo da se uveze. Opet, s druge strane,
treba da rukuju ljudi koji znaju da rukuju. Naravno, ja sam znao da rukujem, ali ta riba je bila potpuno, potpuno flegmatična svaki put kad sam je čistio. Jedan mali trenutak nepažnje i meni se desilo to što se desilo, tako da to je to. Jeste čistili i dalje taj akvarij? Ne, dobro, ja sam čistio sam i dalje taj akvarij, normalno. Samo bih htio da kažem oko ovih gusenica i oko tarantula. Šta se dešava kad njih dodirnete, kad njih uhvatite? Njima otpadaju dlačice. I te dlačice su njihov odmrveni mehanizam. Kod nekih vrsta ovih stonoga i gusenice je također to odmrveni mehanizam. To onako ostane na koži i recimo kod tarantula koje nisu otrovne, ali te dlačice koje ostanu na našoj koži imate efekt kao da vas je kao da ste držali onu staklenu vunu. Pa znate, one svrabo staklene vune. To je onako iritantno jako, ali naravno da nije problematično, osim ako neko nije ozbiljno alergičan. Tu ne možemo da to, ali za ljude koji nisu alergični, da, to je samo iritantno i nije opasno. Govorimo o tarantulama koje mi možemo držimo ovako. Da, otrovne vrste su zabranjene potpuno. Da, i bolje i da ne pretpostavljamo da li smo alergični ili nismo. Hvala vam mnogo na gostovanje i hvala što ste došli i hvala što ste nam doveli te drugare. Jel se ona vama obraduje, jel vas poznaje? Pa, znate šta, ovo je njoj svojevrsna gimnastika. Mi nju razvlačimo, držimo, kao što bi ona u prirodi radila, tako ja sad njoj radim ovde. Tako da, vrlo je sigurno da me poznaje, sigurno da osjeća da ja nemam strah i da ja želim dobro. I to su dve osnovne stvari koje su bitne. Nemam strah, želim dobro životinji i to je već 70% dobrog kontakta sa životinjama. Ovih ostalih 30%... Više sam htjela da vidim da li postoji neka reakcija koju pokazuje. U početku su nervozne. U početku, eto, malo idu, videli ste da je ona bila prilično... Sad se zagrejala, ona voli toplotu. Moje telo je na 36-7 stepeni temperature i njoj je sad prija. Znači, njoj je temperatura tela čoveka prija i ona se sad onako opustila. Lagano se opustila i sad se ponaša potpuno, potpuno normalno. Tako da, ne brinite, ovo su divne životinje. Dođite u javni akvarij Tropikarium Beograd da se malo i naviknete ako se bojite, a ako ne, zašto malo, eto, nekog adrenalina, da životinje, imamo i neke smukove, imamo neke loptaste pitone. Svašta imate, pošto ja znam da deca to obožavaju. Jeste, baš vole. A i mi treba da naučimo neke stvari od njih, jer deca su neiskvarena bića, a mi smo tu negde malo promašili temu od nastanju. Da, mnogo vam hvala na gostovanju, hvala doktore, što ste bili.